Morgen, Fräulein Sandra! Eins, zwei, drei, Posta frei! Ovo je službeno, a ovo je privatno, Sandrice. Za koga je privatno? Za mene? Nije za tebe, za Jeremiju. Jeli, Sandrice, što se ti ne bi udala za mene odmah, sad? Nisam raspoložena za tu vrstu humora. Nemaš koga, nego si mene našao da zamaja. Zer gut, pa za but, i to dobar but. Ja! Jeli, bre, mačo, šta si rasprljao, bre? Da prođeš kroz selo kao da se snima horor film. Jeremija, pošta za tebe. Izvoli. Piše ti otac iz banje. Našao mladu. Kiti kapiju, spremaj svatove domaćine. Bravo, Jeremija. Arula pristala još da dobije krštenicu iz Krepoljina. Jeste. Devizna penzionerka. Devizna. Spremaj svatbu. Soko banja, Soko grad. Odeš star, dođeš mlad. Pozdravlja te tvoj. Mile je Prokić. Mile. Bože. Ha se ti krstiš? Pa milo mi je kad se ljudi vole. Kad ja nemam sreću u ljubavi. Ljudi, to je novitet. Ein, zwei, drei, novitet, sela baba na trotinet. Jebote, trotinet, ti će da odgovaraš krivično što čitaš privatnu poštu. Molim, bite šen, molim lepo. Jeli, jesi ti čitao ovo što mi oca pisao iz banje? Nein! Ajne, kleine moment, bite. Da bi ja uručio poštu, ja moram prvo da pročitam adresu. A na adresi lepo piše ime, prezime, ulica i broj. Dole ispod su neka slova koja ja ne čitam, nego mi sama uleću u oči. Znači, ti gledaš kupus, a vadiš meso. A nije baš tako. Jeli, možemo mi da se nagodimo? Može. Ja neću te prijavim za ovo što si čitao moju privatnu poštu, a ti da zaboraviš na ovu razrednicu. Ja vol her Jeremija. Dogovoreno. Dogovoreno. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, Frojla Sandra. Auf Wiedersehen. Bye. Ja da častiš gajbu pivam. Re, mačak, jesi obećao da nećeš da piješ više? Neću više, a neću ni manje. Da častiš. Zašto ti častiš? Kako zašto da častiš? Jer si udao sina za učiteljku. Sad ćeš da udomiš oca za deviznu penzionerku. Hi-ha! Ako ti ja stanem na rep, ima da letiš ko da si izbačen iz pračke. Ja iza najbolje namere, Emi, a ti sad tu podpređuješ. Pa šta fali, još ako je maćeka rodna, ima da nam poveća mentalitet momentalno. Možeš da dobiješ sina, ovaj ne sina, brata ili sestru. Šta fali, ja sam čitao u neke novine da je neki glumac iz Zagreba, tamo negde, dobio sina u 90. godini. Zamisli moment, kad su ga pitali kako se to desilo, on im kaže... Znači napolje, kako se to desilo, on im je rekao, pa nismo pazili. Ajde, Maša. Neću da izlazim, ja sam član ove mesne zajednice, redovno plaćam porez i mogu da sedim u kancelari koliko ja hoću. Možeš da sediš kod tvoje babe, ovde ne možeš. Sandra! Ja ću da te objavim, cela Srbija da zna za ovo. Izbacuješ glasače iz kancelarije. Ima da te dam u novine. Sa slikom. Ovolikom slikom. Tebi ima da izađe slika, ali i učitelju. Izlazi napolje. Ajde izlazi. Šta si ti ovde? Dosta si po neki Tyson, a? Ama usta. Neću da izlazi. Pusti me bre, popci pomiška pošto sad. Neću da izlazi napolje čoveka. Sandra, i tebe ću da tužim. Mačak, napolje. I tebe ću da stavim u novine. Mama! I to sa ovolikom slikom ima da budeš. Mačak, ajde. Pusti me bre, pati je da popka me bre. Aleksa Petković, zvani Petko Popaj. Moj čovek. Ali otišao u opštinu, zvao ga predsednik Žile, znaš. Ako je penzija, mogu ja da potpišem, imam ovlašćenje. Nije penzija, draginja, ovo je pismo direktno iz Amerike. Oh. Ali piriše kao da je ženskom rukom pisao. To vede. Kuda ide ova treskavica, mein Gott? E pa znaš šta? Moj Petko plovio raznim morima i okeanima i svugde imao verenicu. Kad pristaneš da sudaš za mornara, ima s tim da računjaš. Ja se draginja, ali ti mu nisi ostala dužna. Meri se smesta, pa ja sam poštena žena. Ma znam da si poštena, ja sam se više puta uverio u to. Je, draginja, hoćeš da ti kažem nešto, ali nemoj da se čuje po selu, da ostane među nama. I bre, pa kad sam ja po selu fućumarila, mislim, ima da ćutim ko grob, šta ima? Čuješ, ženi se deda Mile
jer Emin otac našao neku nevestu tamo u Soko Banju i sad već spremaju svadbu. Uda se prekrstim, Lele. Može nešto na brzaka, draginja. Jedna ladna, da? Ma neću ladno pivo. Mislio sam na nešto vruće. O, bre, ti se navadio ko deca na slatko. Znaš šta, mačak, nismo mi baš tako intimni. Nismo, draginja. Dobro, onda ajde zdravlje. Pa ajde zdravlje, da. Se dobar dan, Milutine, sreće rad, kako si? Gde si, mače? Jel ima riblje brašno kod tebe? Ma ima, ima, sve ima, nema da nema. Hoćeš vakcinu za bestilo, ima i to. Te vakcine za bestilo treba se daju nekim ljudima po našem selu, a ne pučićima. Jeli? Dobro, koliko da izmerim? Izmeri no 5 kila na poček. 5 kila na poček. Ne može. To ne može. Nemaš poverenje mene? More, nima poverenje, nego nema pare. Znaš, ja kad odem po robu da kupim, oni kažu nema poverenje, nego tras pare, tras roba. O, Milutine, pa nema tako. Znaš, u zadrugi u Palanku daju na Veneciju. Pa ti što ne ideš u zadrugu? O, Milutine, znači ne daješ? Nemam. Nemam, bre, maček, trebaju mi pare. Trebaju, Milutine, da me poslušaš. Imaš da zatvoriš šanje ako ne daješ robu na Veresivu, veruj mi. A za koliko biste vi to mogli da platite? Pa tako, za 10 dana bi platio sigurno. Pa dobro, Milutine, daj mu. Možemo toliko da sačekamo. Pa ja bi mu dao da me ne ogovara po selu. Ko to ogovara, Milutine? Mačak voli da se šali, ali ja nikada ne lažem i niko ništa nije loše od mene doživio. Pa čekaj, što si pričao po selu? Pa te Jeremija mogao bolje da uda sina, pa te ona... Pa jes, pa čekaj, jer ti živiš kod mlade, mlada živi kod tebe kući. Pa znači, udo si se, da je ona došla kod tebe, ti bi se oženio. Ali svaka čast, Najka je čista desetka. Jao, izvuče se. E, stvarno misli. Dobrodošao, deda Mile! A kako je mlada, deda Mile? Ajde, koja mlada, bre? Kako koja mlada? Pa ovo je Soko Banje. Pa nije lepo, devojke već kite kapiju, a ti bez mlade. Ej, bre, pisku teći. Ako ti ja ne odsečem rep, niki neće. Ajde, šit, deda Mile, nemoj da brineš, ja ću da to ženim. Ima i mladu, da ti nađem da se veselim na svadbu. Ima, ako da, ima da bude mlada i staršiju, ima da, da bude zgodna kao glumica. Ana, pušti me, bre, šta hoćeš od mene? Gde si ovo? Gde je ovo? A treba ovo? Čekaj! Ne dajte ljudi! Ubi me, predsednik! Ako, ako! Udri sirotinju, Jeremija! Ali će za ovo da vidiš! I dosta li ljudi! Ubi me, predsednik! Zaseda mirovno veće mesne zajednice Treskavica. Gospodin Petar Mišić, zvani Mačak, traži izvinjenje od gospodina Jeremije Prokića, zvanog Jeremija Zinzin, žitelja ovdašnjeg i predsjednika sela, za fizički nasrtaj. Kako je napisao, tuženi ga je bez povoda i razloga udario i on je pred mesnom prodavnicom pao u prašinu i doživeo duboku fizičku traumu i psihički poremećaj. Stres, kako je napisao. Šta ima da izjavi tuženi Prokić Jeremija zvani Zinzin? Da li je udario Mišića zvanog Mačak i ako jeste, zašto je to učinio? Dobro zna gospodin Mišić zvani Mačak da sam ga samo gurnuo. Zato što je nasrnuo na mog oca Mileta, obesan i pun alkohola. Pa koliko se ja to promila alkohola imao u krvi kad me bediš da sam bio pijan? Bolje se pitaš koliko si imao krvi u alkoholu. Čekajte da se ne udaljimo mi od glavnog pitanja. Udario ili gurnuo? Pa kakva je razlika, gospođo predsjednikovice, između udario ili gurnuo? Ja sam najebo pa najebo. Ja sam glavno ljosnuo i povredio kuk. Evo i dan danas previjam ove tucani dobre, i mleveni dobre, lukaca dobre, dobre. Sa ljutu rakiju. Tu je, evo po... Šteta za rakiju. Dobro, dosta je bilo. Hajde mir, molim vas. Ja zapravo
Od dotičnog nisam gurnuo, nego sam ga odgurnuo zato što je maltretirao mog oca. E, jeste, tako je bilo. Ja izašao iz autobus, kad ovaj mačeći navalio na mene ko nečastivjet. Te kad će svadba, te gdje je mlada, te devojke kite kapiju, jeli. Navalio ovako ko nezdrav, jeli. I to sve u cilju da me obruka, da me ismeje, jeli. Navalio ko nečastivjet, jeli. I onda moj sin, Jeremija, šta će, mora ustano da odbrani mene, dedu, od ovog nečastivog. Dobro, dobro, deda Mile, hvala. Da li je tako bilo, Mišić? Jako sam se malo našalio sa deda Mileta, pa to nije razlog da me Jeremija svog uplavi i da mi kuk premoni. Ja nemam šalu s tebe, znaš? Nema šalu, a sad si mi rekao mačeći, pa ne mogu tako, deda Mile. Još si vikao po mene kod da sam mačka, šic, pis, kod da sam izistinski mačor, a ne čovek i ljudsko biće. E, zato ima da te tužim, deda Mile, ima da te tužim, ne zvao se ja mačak, pa tako. Čekaj, bre, polako mačak, bre, onda treba da tuži celo selo. Pa ti znaš kako si dobio na divan i pristao si da te tako oslovljavaju brezvanično i nezvanično. Ma ko je mene na to pristao? Ko je mene pitao da li pristajem ili ne pristajem? A ovo za mladu sam ga pitao iz istinski jer je stigla vest u selo da se deda Mile Prokić, zvani Mile Zinzin, ženi sa nekom deviznom penzionerkom. A šta se tebe tiče, da ću se ženim ili neću se ženim? Ha, tiče. Da nije tiče, nego vrapće. Tiho, tiho, tišina. Tišina, tišina, inače ću da prekinem suđenje i da vas pošaljem na redovan sud. Neko lovi mišovi, a neko devizne penzionerke. To si tražio, eto ti ga na. Ljudi, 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 ljudi. Ja predlažem da se Petar Mišić zvani Mačak, Jeremija Proki zvani Jeremija Zinzin, pomire ovde na licu mesta i izlade svoj nesporazum. Na dobrobit našeg sela. Dobro. Dobro da se izmirimo. Ali prvo da mi se Jeremija izvini. A ne ovako. Em previjam mleven lukac i jaku rakiju na kuk, em da se izvinim, jok. Prvo ovaj mačeći da se izvini meni, pa će onda moj sin Jeremija da se izvini njemu. Mišiću, šala sa dedom ti baš i nije bila na mestu. Bilo bi lepo da se dedi izviniš i da pružiš ruku pomirenja. Da pružim ruku pomirenja, pa preću ruku do laka da odsežem. Neću da pružim ruku pomirenja. Idem pravo ujutru na autobus kod advokata Cvetke, ima da se tužimo koliko god hoće. Mišiću, Mišiću, ovo ti je mirovno veće. Što si podno prijavu mirovnom veću ako ćeš na sud? Pa tako to ide. Sad kad vidim da ste se svi navrzali na mene, u redu onda da se izmirim. Ali imam jedan uslov. Kakav uslov? Kaš. Jer to maca uslovljava, jel? Ti to nas zajebavaš, brate. Ti nije bilo dosta ono što si dobio. Neću da odgovaram na provokacije. Da Jeremija plati gajbu piva u prodavnicu. E, to i one neće te mune. Dosam te udario kao čovjek čoveka, pa da ti platim i gajbu piva i flašu rakije. Ovako za ovo odgurkivanje možda dobiješ jednu flašu toplog piva. Ede, ja ću platim gajbu piva, samo da se ne muvamo po sudovi. Dobro, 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 ljudi, Milice, neka uđe u zapisnik da su se stranke na mirovnom veću pomirile. I da uđe u zapisnik da Jeremija plati gajbu piva. A, ne može, Mišiću. Takve nagodbe ne ulaze u zapisnik mirovnog veća. E, pa onda od mirenja nema ništa. Ja em sam pojeo batine, em da prihvatim suvo mirenje, to ne dolazi u obzir. Neka vidi Jeremija da ako je vlast, da zakon važi za njega, ko za sve ostale ljude. Dobro, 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 Mišiću, Mirice, onda ostavi ovo pitanje još uvek otvoreno. A ja ću da platim celu gajbu piva, neka pije, neka nosi kući, neka radi šta zna. Samo nemoj tužbu, molim te, i da dangubima po sudovi. Deda Mile, tebe svaka čast. Ti nisi ovde tužen, ti si u svojstvu svedoka. Dobro, ajde, izvini za ono odgurivanje. Ajmo na pivo. Idemo. E, ovo nek uđe u zapisnik. Da svečano povlačim tužbu i pristajem na mirenje. Pa tako je. Ajde, bravo. Ajde, bravo. Bravo. Evo je. Matak! Evo gajba piva plaćena. Bravo, Jeremija! Da popimo ja i ti po jedno pivo u čast našeg izmirenja. Ti znaš da ja ne pijem ispred prodavnice. Ajde, ajde. Iz principa. Ma jebeš principu, ovo nije obična situacija. Jer ja i ti smo se izmirili sudski.
ali naša situacija nije rešena politički. Kako to misliš? Kako pa jeste, Jeremija, mene je neko gurnuo u prašinu, jeli? Ali to nije običan građanin, nego predsjednik mesne zajednice, dakle vlast. A to, znaš da ti najviše grešiš? Ne. Kad počneš da misliš. Hajde, živjeli, Jeremija, živjeli, pivo, mufte, časti, predsjednik mesne zajednice, Jeremija M. Prokic. Živjeli, živjeli. Jeremija, deda Mile sede u kombi i Dobri ga odveze iz Treskavice. Ti se opet kačiš da ti nije mesto. Gde ga odveze? Ja mislim, pošto se deda Mile obuko ko za vašar, smatram da je već uvaćen pravac za Krepoljin. Znači, otišao po mladova da niko ne zna. Sigurno. Šta ja tu mogu? Ništa, brate. Sad ćeš ti da seiriš po selu. Neću, a moram da priznaš da je to prava pusnica. Stogodišnjak se ženi deviznom penzionerkom mlađom od njega samo 50 godina. I mačak. A ne avlijaner da laješ po selu. Neću. Ženi je ostali. Vi znate da je naše selo raspisano samo doprinos za vodovod. Znamo dobro. E pa odlično. Ajde, prijavljujte se brzo. Jer postoji realna opasnost da posle neće da bude mesta. Dakle, Petar Mišić, zvani Mačak. Ajde, potpis i broj lične karte. Dobri, nemoj bre da zalivaš osušenu papriku. Kad si ti mene video da pijem vodu, molim te. Pa ti bre, Mačak, ne piješ, ali piju tvoji ukućani. Pa sprovedeš vodu do kujnu, pa do kupatilo, pa možeš u avlije da napraviš i mokri čvor. Mokri, ja sam bre mokri bez taj mokri čvor. Davao sam ja doprinose za puteve, davao sam za ovi... telefoni dao sam. Ko zna za šta nisam dao? Za vodu da dam doprinos. Nisam poludeo. Nisi u pravu, Mačak. Zdrava pitka voda je preča od leba. Jel da? Pa potpiši ti što mene da. Ja sam već potpisao. Ja sad samo dajem svoj doprinos ko komandantu od dobrovoljnu radnu brigadu. Mi moramo da ukrotimo i spustimo vodu sa brda u selo. Ja ću da obiđem celo selo i kad vidim da su svi potpisali, onda ću da potpišem i ja. Ja sam, ljudi, stalno na terenu i žeđ gasim s pivo, a ne s vodu. Aj, žive. Je. Proglašavam radove otvorenim i zabadam prvi ašov. Vlast mora prvo da obezbedi leba za narod, a tek posle vodu, gospodine predsjedniče. Kad će se istrediš jednom? A kad su seljaci zadnji put primili penziju? A kad će pare od repe od jeseni na Svetoga Živka? Pa nije ovdje mjesto za takve razgovore. Pa gde je mjesto? U tvoju kancelariju? Kad ćeš tamo da me primiš, Jeremija? Nikad za ovoga veka. Nas seljake niko ništa ne pita. Radna brigado, na posao. Napojiti selo, to je naša meta. Izgraditi vodovod i još ovoga leta. Jedana, jedana, omladina, jedana. Veće da let, zale obnova, oprem dobro. Ajde, ljudi, da popijemo nešto da nas ne bije, male. Ajde, ajde. Kako me bre ostaviste, no no, od nevreme, malo je falilo od grom da poginem. Pa dobro, imate li vi dušu jer ste napunjeni sa slavu, majku? Pa vama je do igranje, do smijanje, mene je do vlakanje. Ja. Ajde, ajde, neće gromu ko prive. Ajde, Lečka, nakvasi se iznutra, pošto se navlažio s polja. Daj, živi. Ljudi, neke srećne izgradnja, novog vodovoda. Ajde, živeli. Živeli.